Sandy, hteo sam da smislim novu igru, ali svaka koju sam smislio bila je neuspešna. Ako hoćeš da izmisliš igru, treba da proučiš igre koje ti se sviđaju i onda otkriješ šta ti se u njima sviđa. Onda to možeš da iskoristiš u igri koju izmisliš. Znam šta da radim. I tako sve započe. To je igra! Eto sad znam kako je to kad smisliš igru! Ne shvatam poentu ove večeri igara. Svaka igra koju je Patrik smislio bila je samo gluplja i dosadnija od prethodne. Ovaj put se više spremio? Nismo još ni počeli, a već je dosadno. Ja sam uzbuđena. Bićemo prvi koji će isprobati Patrikovu igru. Ovom će knjigi iz istorije jednog dana pisati. Da, bojicama. Dobro veče, izvolite u moj igratorijum. Pre će biti glupatorijum. Igrači, dobrodošli, ovo je moja igra. Predivna je. Gotovi smo, ko je dobio? Ne, druže moj, u stvari tek smo počeli. Kako ti se zove igra, Patriče? Moj predlog je đubre. Šta? Da, Patriče, kako se zove? Zove se igra Patrik. Wow. Jel možemo više da počnemo, uskoro padam u komu. Da, dobro. Da objasnim pravila. Ok. Svaki igrač bira figuricu kojom igra. Kojim redom ćemo da igramo, odlučuje bacanje kockica. Da odlučimo ko će prvi da baca, da bi vidjeli ko će prvi da igra, treba da... Dobro, pazi, prvo ti Patriče, pa Sandy, pa Sunđer Bob i onda ja, okej?